A evo, momak me pita, nije si čuo, Aki imao saobraćajnu nesreću. Čuo sam se ljudi s Akijem, zvao sam ga, poslalo mi jedno 5 ljudi poruku, slike mi šalju, brate, pao s motora, jer je u auto udario neko s motorom, ne znam šta je, kako je, ali uglavnom šalje mi slike, nemam sad sliku, poslao mi na Instagramu sliku, noga mu je zamotana, cura je ruku sjebala, on ima gips noga, ima onaj okovratnik, obje noge su mu, kaže, ne može da ustane, ja mu sam napisao, ako ti treba šta, brate, tu sam, kaže, ništa, brate, bit će dobro ako Bog da, znači imao je jebenu saobraćajnu nesreću. Aki je imao jebenu saobraćajnu nesreću, zvao sam ga, nije mi se javljao, valjda ga i sve boli, sve valjda leži, a leži, evo, poslao mi ovo da leži, mislim, neću da ga smaram, samo sam rekao, ako ti treba šta, tu sam. Ne znam šta je tačno bilo, saznaćemo šta je tačno bilo, ali jebote, motor te jebo, brate. Ali evo, vi ste jednom nogom ste u grobu s tim motorom, jarane. Zato nemojte, ljudi, ja stvarno ne volim motore, ima njih tu, znam, voli vas sve, nije da vam pametujem, ali motor je burazar i zlo. Motor je, brate, fuj. Radi auto kupi, jebi mu materija, ne mu. Mi Balkanci, nigdje nismo stranci.